Život na srpsku. Dobar dan, moje ime je Marijana Ranđelović, a vi pratite Život na srpskom. Vaš domaćin je naravno, kao i uvek, Ana Kalaba. Pa ovo je bilo daleko bolje nego što ja uradim. Ne, sumnjam. Ja još da kažem da danas pričamo uz Grand Kafu, ovo je još jedna epizoda Života na srpskom. I moja gošća je Marijana Ranđelović, koja ne zna, glumica, stand-up komičarka i voditeljka News Vesti. Da, voditeljka lažnih vesti. Ne znam kako bi se izborila sa pravilom. Što misliš? Pa, ove lažne vesti su nekako na liniji onoga što ja radim. Mislim, komentarišu društvo, ali imaju taj duhoviti otklon, tako da humor je ipak moj fah. A gledaš regularne vesti? Ne. Ne. Gledam baš retko, ponekad. Ono. Jednostavno, ja sam, šalim se, kažem za sebe, ne gledam vesti, tu onako govore ono što je bilo, znaš, kao to je prošlost. Ja sam osoba koja je okrenuta ka budućnosti, tako da uglavnom čitam horoskop. I šta ti horoskop kaže za dane pred nama? Pa ne znam, znaš šta, uvek imaju ti Saturni koji nešto prave probleme. Zapravo svi ne razumemo horoskop, tako da mi ne znači mnogo što ga čitam. Ali šalim se, onako pogledam, bacim pogled na neke ono, vesti sa interneta, čitam ono što uglavnom vi pišete, verovatno tamo iza u redakciji, i tako se obaveštavam što se dešava u društvu. Ne, ali to imam jednu drugaricu koju pitaš ono kao kako si, a ona, retrogradni Merkur. Retrogradni Merkur. I onda kao svi treba da znamo šta je to. Da, da. Dobro, kao stand-up komičar, kad ti dosta onako posmatraš stvari oko sebe na jedan drugačiji način, kako ti izgleda svakodnevica ovih dana? Ha, pa, što je sivlja i surovija, negde više ima potrebe da se šališ, da bi ljude rasteretio, da bi sebe rasteretio. Nažalost, naše društvo je otišlo predaleko, pa onda ne možemo mi komičari ni sa šalama baš da dostignemo ono što se dešava. Znaš, pročitaš nekad neku vest, čuješ šta se desilo, pa ni u najluđim snovima, ni u najluđoj inspiraciji ne bi mogu da smisliš da takav događaj može da se desi, a eto, kod nas je to realnost. Tako da sada je malo realnost apsurdnija od komedije, a taj apsurd bi zapravo negde pripadao komediji. Mm. Ali trudim se da se šalim, nisam nešto aktivna na društvenim mrežama, imam samo taj Facebook koji mi često dođe glave i onda tu pokušavam nešto da razgalim ljude, tako pravim neke fazone, mislim. A ovako? Ovako? Jel uspevaš da nasmeješ ljude oko sebe? Pa trudim se, to je verovatno postao neki način razmišljanja od kad sam krenula da se bavim tom stand-up komedijom. Mada sam ja inače i takva osoba i onda dok čekamo po nekim redovima u bankama, u prodavnici, na kasi, da, trudim se da zasmejem ljude. Mislim, meni padaju tako komentari blesavi na pamet. A jel smeš da ih izgovoriš? Mislim, čini mi se da su ljudi sad posebno postali onako osjetljiviji, uvredljiviji i teže im je da prihvate šalu, ne samo na svoj račun, nego uopšte. Istina, to je baš istina. Mislim, prevashodno na tim društvenim mrežama ljudi su ostrašćeni u komentarima, agresivni i tu je lako, nekako ne vidimo se oči u oči. A uživo ima smislo, mislim, praviti i izbijati fazone, zato što uživo se ljudi rasterete od te napetosti. Jednom sam tako išla da, pošto ja sam podstanar i idem da platim račun za internet i sad se to vodi na ženu čiji je bio stan, koja više nije ni živa i tako dalje. I ja dolazim tu, ne znam, neko od ovih provajderskih kuća i tražimo. Sad zaboravila sam i kako se žena preziva i ova je žena ozbiljna koja radi na šalteru, naravno, pošto oni jadni svi moraju da budu ozbiljni po bankama i sve. I kaže, ja kažem, Dobrila, i ona ovako gleda, kaže, samo je jedna Dobrila. Kažem, to i njeni misle. I onda se ona nasmeje, eto tako, i to su neke gluposti. Odem kod zubara, čekam u ordinaciji, dođe sestra, kaže, Marijana, sad možete polako da pređete na stolicu, i ja krenem u slow motionu, kao da idem da te stolice, čisto da bi se ona nasmijela, eto, bez veze, ne znam ja zašto tako. Tako da, takav sam lik, što bi rekli. Ne uvek, ali često. Da. A je li istina ono što pričaju da oni koji su najzabavniji drugima i koji drugima znaju da osveže, znaju da budu i najteži sami sebi? Da, mislim da smo svi negde
dosta zamišljeni, posmatrači smo veliki, čak i te neke male depresije postoje kod onih koji se bave humorom. Da, valjda je to neka spoznaja i svest koju imaš i onda i da bi raspoložio sebe pa i druge, ti u stvari sve te utiske koje si obradio izbaciš kroz neki duhovit komentar. To je u stvari jako tačno što si pitala. A šta tebe nasmeje ovih dana? Pa meni uvek nasmeju isto drugi ljudi, nekako opet komentari i observacije drugih ljudi, tako da radujem se sebi sličnima. I... Da, šta je nešto što ti je ono... Šta me je posljednje jako nasmeje? Bio biser nedelje. Pa zapravo ovaj materijal iz Newsneta, nedavno smo snimali ovu posljednju epizodu, posljednje vesti i onda tu mi treba malo da se suzdržim zato što ja dođem i onda čitam te vesti kao sa idiota, a nisam pravi speaker i onda ih tu pročitam pa idiota, ali nisam ni idiota, a malo i jesam. I onda ovaj, prvi put ih tu čitam, pročitam par puta i dok čitam šta su oni napisali, meni bude jako smešno i onda ja moram da pročitam par puta da se ne bi smijela dok ne krene snimanje. A kako je uopšte došlo do te saradnje? Jer mislim, ti si baš talenat za te varijante. Hvala. Nekako su oni mene našli preko jedne divne opet prijateljice koja se bavi produkcijom, Jelisavete Bebe, evo da se zahvalim ovom prilikom. Ona me je preporučila i tako sam upala u tu ekipu. Mislim da su prvo hteli da imaju pravog spikera, a onda su shvatili da možda to... Pa ti zvučiš kao pravi speaker. A to je zahvaljujući zapravo dobroj dikciji, odnosno dobrom profesoru dikcije na akademiji, Radovanu Kneževiću, koji je mnoge nas glumce i druge ljude koji se bave javnim poslom naučio da govore. Onda sam ja dosta provela vremena baveći se glumom iza mikrofona, što na sinhronizovajući crtane filmove i u okviru dramske redakcije Radio Beograda. Mm-hmm. E, to je prava škola. Tako da voljela bih da opstane taj radio. Dosta smo radio drama snimali, tu imamo lektora. Lektor je jako važan u našem poslu i tako. I onda i sam stand-up koji je verbalan i sav je na govornoj radnji. Dosta je sad već vremena kako se time bavim i mislim da se taj moj govor zapravo izgradio i kroz to obraćanje ljudima. Mm-hmm. Da se sediš prvog nastupa stand-up? Evo da. Prvi nastup, dakle 4 mjeseca sam pisala materijal i sad u inostranstvu... 4 mjeseca? Da. I obično se u inostranstvu tamo ima puno ljudi koji se time bave i onda, znaš, imaš ove stand-up klubove ili ne znam tako neka mjesta gdje se ljudi okupljaju i to rade i onda je moguće doći sa nekih 5 minuta materijala, 10 eventualno, da probiješ led. Ja sam morala s 45 minuta da izađem odmah pošto nije bio niko drugi te večeri. I to je onako baš ozbiljan pritisak, a naravno kod nas ono ljudi to ne razumeju, znaš, nemaju, teško je kod nas da se raširi slika, da neko shvati kao čekaj, ova osoba pokušava da sad skoči 4 metra u vis odjednom. Tako da sam tu imala vatreno krštenje i imala sam podršku prijatelja i kolega koji su došli te večeri. Imala sam i par proba pre taj prvi nastup. Zamolila sam u jednom pozorištu ako mogu da probam i tu pozvala sam ljude da me gledaju i 4 puta. Ja... A zvala si ljude? Da, iako si imala toliku tremu? Pa, pozvala sam i na te probe, nekoliko proba sam imala i posle svakog moje te izvedbe pred taj prvi put, prijatelji su mi govorili, ma ne, to treba ovako, ma ne, to treba onako, onda ja odem kući, promenim to sve, dođem sutra, oni kao, ma ne, to treba ovako, znači, i na kraju sam otišla šizofrena, ali nikad neću zaboraviti komentar mog kolege Srđana Jovanovića, koji je prvi stand-up komičar kod nas, koji mi je, sedeli smo, znači, ispred tog pozorišta, posle, ne znam, moje druge probe, koja opet je bila neuspešna u očiju svih njih, i onda je prošao neki dečko onako sa nekim kraćim pantalonama i bradicom i on je rekao, ne znam šta da ti kažem, možda da odeš i da zagrliš ovog vehabiju i da se raznesete. Tako da, to su fazoni, mislim, prosto između stand-up komičara budu surovi nekad. Mislim, i glumački humor ume da bude surov, ali... Da. A ove, jel prolaze ti fazoni sada? Jel politička korektnost ubila srpski humor?
Jaoj, znaš kako, ja sam ranije se više bavila zapravo politikom u stand-upu i našla sam neki ugao onako ženski posmatranja, pa sam komentarisala političare kroz taj svoj ugao i onda bih primetila da sve drugo što pričam razgali ljude, diže atmosferu, onda kad pomenim ime nekog političara samo osjetiš pad. I onda sam počela to da izbjegavam prvo svega iz tog razloga, jer vidim da je ljudima dosta svih tih imena, lica koji se godinama ponavljaju i koji očigledno ne dižu nego spuštaju atmosferu i zato sam prestala zapravo da komentarišem, ne zbog političke korektnosti nego. A inače stand-up jeste neka vrsta javnog govora. Ja ga često doživljam i kao neki sindikalni govor i on mora da komentariše ono što se dešava. Ako se stave, kako da kažem, zabrane na nešto da se kaže, ne samo što si slobodu govora ugušio, nego jednostavno to onda više nije to. Ne možemo se samo šaliti na račun slabijih od sebe. Mi prevashodno moramo da se šalimo u tom žanru na sopstveni račun, a onda valjda ima smisla šaliti se na račun onih koji su jači od tebe. Jer glupo je šaliti se na račun slabijih, njih treba podržati. Kako ti to radiš u svojim nastupima? Ja sada recimo komentarišem ono što vidim da su sve neke, čitam dosta ove portale. Sad sam stavila u stand-up, mislim, kažem, dobro su ih nazvali portali, pošto za mene stvarno jesu nekad, ono, prolazi u drugi svet, s obzirom na to kakve sve bizarnosti možeš da pročitaš. I onda tako ubacujem po neka imena i tako pokušavam da to komentarišem na neki svoj način, da bi zapravo ljudima stavila do znanja šta je ono što je legitimno kod nas kao komentar ili nečije bivstvovanje i rad. I samim tim, kada ga tako istakneš kao nešto vrlo bitno, evo sad imamo predsjednički trenutak, onda publici koja je tu prisutna postane, naravno, podvučeno, iako im je već i pre toga bilo jasno, koliko je to u stvari nebitno za sve nas. Zato što smatram da su u fokusu neke osobe koje ne treba da budu u fokusu, a da dok imamo osobe koje imaju šta da kažu, koje nisu u fokusu. Pomenula si prvog stand-up komičara, a tebe najavljaju kao prvu stand-up komičarku kod nas. Jeste to zahvaljujući njemu, upravo tom mom drugu i kolegi, Srđanu Jovanoviću. Mi smo tako proveli dosta vremena kod njega u njegovoj maloj sobi tada, dok je on još bio momak. Pozdravljam i njegovu suprugu ovom prilikom, ona mi je veliki prijatelj. I gledali smo puno stranih stand-up komedija. On je bio taj koji se zapalio da napravi prvi stand-up kod nas. Jer nije to, bilo je i ranije ljudi koji su se bavili humorom na taj način. Ljuba Moljac, negde smo se osetili kao i da nastavljamo neku tradiciju našu. Ali ipak stand-up ima neka svoja pravila. To nije pričanje viceva. To, kao i svaki žanr, ima neka svoja pravila. Ja moram da kažem da mi nešto u početku nije to bilo naročito blisko, ali što više onako gledam dobrih komičara, to sam otvorenija za... A jel se tebi nekad neko uvredio? Jer vi komunicirate, to je baš jedan od... po meni moćnijih momenata, jer ste u direktnoj komunikaciji s publikom. Je li bilo nekad nekih neprijatnosti? Je li bilo nekad nešto da... Pa meni se nije desilo da se neko uvredi, ali se desilo da je čovek pao u nesvest jednom kad sam mu uputila neki komentar. Mada bilo je leto. Sveđa šta si mu rekla? Da. Ja nikad neću zaboraviti šta sam mu rekla. Bili smo na otvorenom i... To se dešava kad su ovi letnji festivali, da, znam, stvarno je onako tragikomično. I onda se skupi puno ljudi, jer to bude besplatno za ljude. I te večeri, bilo je 35 stepeni, znači tu je bilo mnogo, mnogo ljudi, naravno koji nisu ni planirali da to gledaju, ali kad su prolazili, videli da se nešto dešava, svi su stali. Odjednom ja i moj kolega Ivan Tomić, mi smo dosta radili zajedno, nastupamo pred ogromnim nekim auditorijumom. I sad ja imam te šale o lepoti.
Mm-hmm. Mislim, šalim se prevashodno na svoj račun kad pričam kako je to kao... Pričam o starosti i o toj, zapravo komentarišem tu današnju taštinu da čovjek mora da bude večno mlad, što je nemoguće. Evo, jutro smo pričali o mojim područnicima, ali imam upalu očiju, a ne znam i šta očekujem 42 godine. Jednostavno ne možeš da ti, da se mumificiraš i da izgledaš kao da imaš 20 i nema potrebe za tim, je li tako? Znači, treba da časno starimo i da nosimo te bore koje imamo, koje su prosto proizvod našeg života koji smo proživeli, ne da svi pokušavaju, a opsednuti smo postali mladošću, lepotom, stilom i tako dalje. I onda se ja šalim na račun toga i onda kažem, a dobro, svesna sam ja kao da izgledam fantastično, imala sam šalu, kažem, evo gospodine, došli ste sa ženama, gledate u mene sve vreme. A što je glupo, naravno, da svi gledaju mene kad ja pričam, mislim, smešno. E, onda mi je to bilo malo, pa sam onda kad vidim da su neka dva tipa zajedno, onda kažem, evo, mislim, gospodine, došli ste sa dečkom, gledate u mene sve vreme. Znači, ista fora, ali sad ti to recikliraš, naravno, prilagođavaš situaciji. I tada, kad je taj čovjek pao u nesvest, ja sam se njemu obratila tim fazonom, što je za neko, da kažemo, manje mesto, očigledno problem. Ja uopšte nisam mislila da to može da bude problem i čovjek se stvarno srušio. Jel mu bila žena tu? Ne, bio je sa kumom i onda su bili u takvoj frci da će njih tu da im se smeju posle godinama kasnije nakon što ja odem sa svojim nastupom, da će oni biti tu na meti prozivki i šala kako to obično biva. Mi smo generalno duhovit narod i naravno on se pridigo iz te nesvesti, kum mu je pobegao. I ništa, bili smo u toj nekoj komunikaciji, naravno i tokom predstave, ja sam ga pitala, dobro, više nećete da skrećete pažnju na sebe, mislim, nećete padati, nećete uzimati ovaj show. Posle smo se i zagrlili, jednostavno, ono, nije mu bilo prijetno uopšte da odjednom sva pažnja bude usmerena na njega, što ništa ne znači, ali eto, mi nekad možda preteramo sa fazonima jer ne mislimo da je ništa uvredljivo. Mhm. A koje fazone Srbi ne kapiraju i ne primaju na svoj račun? Ne znam, ja prihvatam sve. Naprimjer, moj pomenuti kolega Srđan Jovanović, kad nastupamo zajedno, on mene najavi, moja draga koleginica Marijana Ranđelović, koja je za srpsko glumište isto ono što je i Cristiano Ronaldo za srpsko glumište. Sad, meni je to fenomenalno, zato što gora najava, to ima više šanse i da ti posle budeš super kada izađeš na scenu i prosto je duhovito. Mislim, isto, aista, ja sam za srpsko glumište negde isto ono što je Cristiano Ronaldo. Ronaldo nije imao sve te uloge, imaš ti uloga kad se ona sabere? Ima kad se čovek okrene unazad, ali opet nama glumcima uvek malo, a i nekako, jednostavno, to je duhovito i kad je duhovita šala na moj račun, ja ne mogu da se ne radujem tome. Šta najmanje prihvataju? Pa možda nešto što je vezano za verske ličnosti, ukoliko se pomenu, a opet, s druge strane, neki ljudi to jako lepo prihvate. Naravno, te šale nisu neukusne, uvek su na mestu i uvek su... Mi u stand-upu komentarišemo opšta mesta, komentarišemo događaje koji su se stvarno desili iz nekog našeg ugla. Ovo i nije maliciozan, nego je jednostavno tako. Ja pokušavam kroz svoj stand-up da zapravo ljudima pokažem koliko sam ja sama nezrela osoba i kako to sve dolazi do mene. Da, zavisi i od stand-up komičara koji zna koje šale kako da servira. Jeste, treba znati kako plasirati. Neke vrste humora mi ne leže, psovke, na primjer. Ja sam negdje čak i ljubitelj crnog humora, ali opet bez nekih, ne znam, ljudi imaju te šale o bebama, na primjer. To mi nikad nije bilo smešno. Smatram da to ne pripada humoru. I sve što može nekog stvarno da uvredi, da ga zaboli, to ne bi trebalo da bude deo ničijeg nastupa. A razmišljaš o tome kad izađeš pred publiku? Je li ih vidiš? Da, vidim, nekad tražim neke ljude koji mi posebno trebaju izgledom za komentar, ali u tom smislu ta vrsta obraćanja pažnje je zapravo i nekad koji kompliment, istako si nekoga. Vodim računa da nekog ne uvredim. A kao žena u stand-up komediji, to sam htjela još onda da te pitam,
Gledala sam skoro ovu hrvatsku komičarku Orsak, Rena Orsak. I pričala je o tome kako se kroz smeh razbijaju neki tabuji. Je li imaš ti osjećaj da se kod nas sa stand-upom pomerilo nešto? Da su se pomerile neke stvari u odnosu na žene koje nastupaju, u odnosu na, ne znam, odnose prema ženama, odnose prema drugim zemljama? Pa, kratak je naš put još uvek i treba još žena da se uključi. Sad imamo i Sandru koja je, da kažem, onako drugarski razbila kada je krenula sa svojim fazonima. Ona je na YouTube-u, a nastupa i uživo. To je bitno negde. Ja lično, moja publika je možda više ženska, ali dobro, i to je logično. Ne kažem, muškarci umeju jako da poštuju i da se smeju i da budu vrlo blagonakloni i da cene to što radim. Ovako nekad privatno, kad negde kažem da se time bavim, često dobijem i takmičenje od muškaraca, onda oni odmah počnu da pričaju kako su oni duhoviti, ja i moj kum, ja i moj drug i tako. Tako da, treba da pričaš o ovome, da, znaš ovaj vic, a niko nije nikad došao da te posluša, pa ne zna ni o čemu pričaš, ali ima savjet da ti da o čemu bi trebalo. Negde da, možda je kod nas uvreženo, ali u tom, među tim ljudima koji razmišljaju šovinistički, da humor ne pripada ženama. Ima toliko ljudi koji uopšte nisu šovinisti i koji to umeju da ceni. A o čemu pričaš, na primjer, kad odeš drugaricama na kafu, jel tad se ono kao šališ, takmičiš ili ovaj... Pa sve što se prirodno desi. Ja se dosta šalim na svoj račun. Čak me i prijateljice nekada opominju kao nemoj tako da pričaš o sebi, to nije kao, znaš, nije afirmacija, ali ne mogu da odolim. Šalimo se tako, komentarišemo. Mislim, ja mislim da su žene baš duhovite. Ja poznajem jako puno duhovitih žena. Kao i muškarac. Kao i neduhovitih, mislim. Kao što ima i dobrih žena vozača, tako ima i loših muškaraca vozača. Nisu sve opšta mesta tačna, zato ih i treba komentarisati. A koja jesu? Evo, sad se baviš muško-ženskim odnosima. Koja jesu? Jesu možda ta da imamo svi predubeđenja i predrasude. Na nekom nivou. I to treba razbijati. Humor može dosta da pomogne u tome. Može, pogotovo kad smo svi zajedno negde, kada je predstava uživo, sada više nisu te predstave toliko aktivne zbog cele situacije, ali kao i na svakoj predstavi, kroz taj smeh zajednički desi se neka katarza, kako je zovu u pozorištu, neko pročišćenje. I onda te sve niske strasti, ako se prokomentarišu ili predstave na pravi način, one mogu možda da splasnu. A reci mi sad, u ovom periodu, evo, i ti si napravila online predstavu, kako to funkcioniše? Kako se ti miriš sa time da nema više toliko tih živih interakcija? Mislim, ne znam, evo, ja sad, kad sam razmišljala o tome u kom pravcu da krenem razgovor s tobom, baš sam onako kao šta o svakodnevici, kad imam utisak da se nama ništa zabavno ne dešava već godinu dana. Još nisam igrala tu predstavu, u pripremi sam za nju, imam veliku tremu, ne znam zapravo kako ću bez živih ljudi. Upravo to što si me pitala, zato što ta interakcija koja je potrebna, to gledanje u oči, taj smeh koji ja moram da čujem, da vidim u kom pravcu to treba da ide, to mi sve baš treba. I jedva čekam da se sve nekako normalizuje i da se vratimo na to. Jer najviše pati pozorište zapravo u ovoj situaciji, a pozorište je to zrno bez kog ne može, ok, snimanja, sve je to sjajno, ja baš volim snimanja, ali pozorište je ono gde se i glumci kale, gde ljudi zaista dobiju najviše zato što ima živog čoveka koji se trudi, koji ti nešto daje, ta energija i ta razmena energije između glumaca na sceni ili kogoda nastupa na sceni i ljudi u publici je neprocenjiva. Jedni bez drugih ne možemo. Da. A da li je sad teže biti glumica ili stand-up komičarka koja ipak može da nađe neki angažman i da izvede neki show ili...
Pa, ja se nekako, to što sam glumica, to je toliko mene, toliko mene definiše da ne mogu toga da se odreknem, nikako i uopšte ne znam, mislim, razne stvari čovjek može da radi, ali za nešto si se jedino rodio, svako je u nečemu on najbolji sam. I glumački angažmani i dalje postoje, uglavnom snimamo tako. Iako je gluma jedna profesija koja daje nekako prostor da radiš različite stvari, to obrazovanje je takvo. E sada, stand-up je za mene samo neka frakcija, da kažem, moje ličnosti i to što ja volim da pišem, pa onda sam se tu raspisala i mogu stalno da dopunjujem taj svoj materijal. Mogu stalno da dodajem komentare, kao neka vrsta dnevnika, svakodnevnice mog, praćenja, neka reciklaža stvarnosti je za mene moj stand-up. Ali ne znam šta je teže zapravo. Teško je jednog trenutka, prvo zatvaranje povodom korone je učinilo da se apsolutno nema nikakvog posla, barem u mom slučaju. I ja sam stvarno bila onako, pomislila sam šta, jednostavno treba se baviti proizvodnjom hrane, ne znam šta drugo ima smisla. Mnoga zanimanja odjednom postaju nepotrebna. Kome sad to više treba? Da. Tako da jeste teško i meni, ali verujem i mnogim, mnogim ljudima koji su se opredjelili za to neka zanimanja, kao pre neki dan sam čula, bila sam na protestu, prošla sam malo i bila da vidim šta se dešava, recimo ljudi koji prave venčanice, cvrce. Nema venčanja, nema svadbi, oni ne rade već jako dugo, a neko se prosto, svako se za nešto profilisao, proveo je vreme i trud i to zna najbolje. I šta sada kada odjednom to postane nepotrebno? I šta sad? I šta sad? To je samo jedan primjer, eto to mi je nekako ostalo u ušima, jer sam čula ženu koja je pričala iz tog udruženja, a toliko još zanimanja ima koje odjednom, kažem, više nisu potrebne, zato što sad su samo nasušne potrebe potrebne. Da, sam. A jel bi ubacila to u show? Mislim, jel smeš da se igraš s tim? U smislu da? U smislu da će se neko osjetiti loše zbog toga. Zato što nema posla trenutno? Zato što nema posla, zato što su ljudi bolesni, zato što onako, ako smemo li da se šalimo na temu korone? Da li je to uopšte pametno, umesno? Pa ne smemo da se šalimo na temu smrti i bolesti. Smemo da se šalimo na temu naših reakcija na to, na temu distance i šta ona može sve da znači, na to kako u kom pravcu se menja svet. To sve može da bude prostor za šalu. Mislim da ono što je definitivan kraj nečijeg života, a svi smo u opasnosti, ne može da bude smešno. Jeste to neka atmosfera čudna koja sve onako, ne znaš ni gde je granica, ni gde je ono kao, i onda kao bolje da ćutim. Pa neumesno je, da, nekom je neko preminuo stvarno te bolesti i dalje smo svi eto u opasnosti. S jedne strane je prosto neverovatno kao kako možemo od toga da umremo, ali eto, ljudi su umrli, pa dokaz je to. Da, to nije smešno, da. Svet se mnogo, mnogo promenio. Svet se mnogo promenio. Kako nam vidiš budućnost? Ajde, na vedrije. Pa, znaš kako, ja vidim budućnost u prirodi i mislim da priroda treba da dođe u grad, a ne da je isterujemo iz grada. I jedino tako, sa drvećem, sa rekama, sa zdravim elementima, sa zdravom zemljom, vidim da možemo da opstanemo. I mislim da bismo bili jači i da bismo imali jače imunitete na kraju krajeva, da dišemo bolji vazduh, logično. A za taj vazduh su potrebno drveće. Mislim da je sad trenutak da sadimo drveće, a ne da gradimo zgrade. Zato jedino vidim spas u prirodi. I u pojednostavljenju kompletno.
Da treba da, kažem, neke zanimanja postaju nepotrebne. Treba da shvatimo da su nam zapravo stvari neke nepotrebne. Mislim, svet stalno proizvodi nešto novo, stalno su novi telefoni, stalno sve novo, niko više ništa ne popravlja. O, tako izumiru i zanati i pre korone. Stvari treba da se popravljaju. Šta ima veze što je staro, može da se preradi. Mislim, može da, treba tu naći kreativnost, kako od starog napraviti novo, kako adaptirati, a ne da stalno zatrpavamo sve đubretom. Na kraju, iza nas će ostati toliko đubreta da tu niko neće više moći da, nema gde da ga se baci. Pa naša vinča, mesto gde smo, odakle smo nastali, je đubrište. Mi ne možemo da budemo u boljoj situaciji dok je to tako. Mi moramo prvo da očistimo to mesto gde je nastala civilizacija ovde, da bismo imali čemu da se nadamo, odnosno da bismo imali da se nadamo da će ta civilizacija da traje. Mi moramo da sadimo drvo, a ne da ga sečemo. I mi moramo da sačuvamo reku, zato što, ako ništa drugo iz romantičnih razloga, znaš, neće moći da se peva siđi do reke, nego siđi do cevi, što više, znaš, nije ta priča. Definitivno. Da. Trebaju nam zdravi elementi, odrodili smo se sami od sebe, od prirode, pa i od sebe, mi smo pre svega deo prirode, a ne tehnologije. I onda negde nije ni čudo što nam se ovo desilo i što je možda, eto, svet morao da se zaustavi da bismo razmislili. E, sad svako razmišlja na drugačiji način, ali treba oko nekih stvari koje su za sve suštinski važne, koje su nasušne, da se prosto tu, ne da se dogovorimo, nego da prepoznamo da je to nešto što nam je svima u cilju opstanka i zdravog života. Ako ništa, ne zbog nas koji imamo 40+ i u frižderu više maski kozmetičkih nego hrane, onda barem zbog dece koje ono stvarno doći će, porašće ta deca, neće imati neke životinje više, neće imati priliku da vide. U Beogradu više ne možeš da vidiš vrapca. Mislim, bio je simbol Beograda. Da ne pričamo o ugroženijima, neće imati životinje, neće imati igralište gde, neće imati ono poljanu da deca igraju fudbal, da trče, da skaču lastiš. Mislim, ono što smo mi radili, zbog čega ja mislim da imamo neki vitalizam. Mi ih samo zatrpavamo i dajemo im tablete, telefone, samo ih sklanjamo u neke ćoškove i onda oni postaju sa jako malo godina genijalci u tome kako da skroluju, kako da nešto nađu, a zapravo nemaju prilike da idu napolje, da se igraju, da razvijaju fizičko telo, jer nismo samo mozak i čak i da smo samo mozak, mislim, to je tako ograničeno, očigledno, nego smo i telo pre svega. Hvala ti. Za kraj samo nam daj kratak recept kako ostati normalan i kako nabaciti osmeh na brzaka u ovom vremenu. Ljudi su izlazili iz ratova. Gledati dobre filmove, film je uvek odličan beg, čitati knjigu, otići u park, leći i čitati knjigu. Raditi krajnje jednostavne stvari. Sasvim jednostavne stvari, eto. I zasaditi drvo, na kraju krajeva, negde, po cenu toga da te uhapse komunalna policija, ali tu nije bilo predviđeno. Mislim, nadam se da se to ne može desiti, ali da. Manje tržnih centara, manje jurnjave za šopingom, šoping, šta ti više treba, zakrpi to što imaš, iskombinuj ga, saši nešto, onda otiđi kod onoga koji radi ručni rad, nekako uloži u njegov rad, on nek uloži u tvoj, treba da se okrenemo jedni ka drugima i da podržavamo jedni drugi onako na jednom malom nivou. Hvala ti, Marijana. Mislim Hvala da je te, to Marijana. Jako koristan savjet. Bio je ovo Život na srpskom. Sponzor današnje epizode je Grand Kafa.